Sada bih vašu pažnju usmerila na onu livadu gde se održavaju kvalifikaciono takmičenje kosaca i uživajte u kosačkim veštinama. Taktika! Taktika! Ne valja niko žene na brzinu, gledaj. Zidje, nije. Ajde, ajde. Ovo je sliko jedno 50. Gde si drugo? Ajde, ajde. Ideš mi lujo, još sam gdje ćeš ideš. Idem, idem. Slušajte ovako, kako ko? I u kosu, u pravo sudija će mu prići i reći nešto, je li, da još ide jedan put, ali ili samo dovoljno jedan kosak, otkos i tako dalje, tako dalje. Kosi vašo korenu.